Još jednu telu. Isto kao Sale. Bilca je pametan i organizovan. Sada mnogo pametniji od nas. Za ti pališ na mog brata, a? Budi dobra devojkančice. Inače, možeš da dobiješ to što tražiš. Bilo bi zgodno da stvar privedemo kraju. Jeste vas dve bile sinoć? Jesi li ovo ti u automobilu? Šta hoće? Močvara, druga sezona. Nedelja u 20 na prvom.